Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Naši večerašnji gosti su gospodin Dragan Simeunović, profesor Fakulteta političkih nauka. Dobroveče i dobrodošli. I akademik Vladeta Jerotić. Dobroveče i vama. Dobroveče. Naša večerašnja tema je budućnost Evrope i religije u njoj. Pa profesore Simeunoviću, možda bi bilo lepo da osvežimo malo pamćenje kroz ponavljanje čuvenog mita o tome kako je Evropa zapravo i dobila ime i koliko se može iz tog mita videti, da li se nešto prelilo zaista i u sudbinu našeg kontinenta. Pa mi obično, ako govorimo o poreklu imena Evropa, se rado vezujemo za nama blizak helenski mit o Evropi kao Zeusovoj ljubavnici, koji je on prišao kao bik bele boje. Međutim, izvorno ono što je najstarije kada se govori o Evropi i njenom imenu, to je da postoji akadska, a zatim i feničanska reč, slična našem nazivu reči Evropa, koja u stvari znači tamo gde zalazi sunce. To u oba slučaja je tačno, jer sa istoka gledano, kada se ide, Evropa je sva prostrta ka zapadu. Interesantno je da i za nas zapravo Evropa na zapadu. Negde uvek mi gledamo Evropu kao nešto što je na zapadu. I onda tek vremenski dolazi ovaj mit o Zevsu i Evropi kao njegove ljubavnici. Iz te divne ljubavne veze ona je postala vladarka Krita i rodila mu tri ćerke. Ali nezavisno od tog mita, Evropa je u to vreme slovila sve drugo, samo ne kontinent. Ona je u tim prvim spisima bila mnogo toga. Bila je jedna od zemalja koje postoje, jedna od područja koje postoje. Tek će kasnije u vremenom, negde u 18. veku, ona dobiti ove konture, dobit će svoj geografski precizan oblik i onda će biti definisana kao ona zemlja koja se kreće od Atlantskog okeana do Urala. Jer dugo je u stvari ta istočna granica bila problem Evrope. I sada je nama u glavi nejasno dokle je tačno Evropa. Da li je to do Levanta, da li je to u stvari negde do Dona, kao što je u stvari do 18. veka se i pisalo, ili odista do Urala, kao što danas to važi. Nama je ona najbliža tu do Istanbula, granica, mi bismo rekli, granica Evrope, ali još uvek poput tih akadskih i feničanskih priča mi se vezujemo zapravo za Evropu kao zemlju zapada. I mi i dan danas kad govorimo o Evropi, mi ovde govorimo zapravo o zapadnoj Evropi. Mi nikad ne kažemo idem u Evropu, ali da mislimo na Slovačku ili Mađarsku. Nama je to ta centralna Evropa bliska, ali tu te zemlje imaju imena. A kad kažemo zapadna Evropa, onda je to za nas Evropa. I sad vidimo koliko dugo živi neka stara svest, eto ta akadska, feničanska svest negde duboko u tim nazivima utkana i održala se i mi smo je vjerojatno samo preuzeli kad smo se ovde doselili. Tako da, kad je reč o tim istorijskim činjenicama, Evropa je stvarno stari kontinent. Podsjetimo se, kad već treba da kažemo par reči o njoj, da je druga po obimu gledano od pozadi, znači nije najmanja, kao što se misli, manja je Australija, ali njen broj stanovnika je zadovoljavajući. Oko 750 miliona stanovnika uopšte nije malo. Koliko ima u Evropi, dominantna religija hrišćanstvo, 95% ljudi se
još od početka 19. veka samo opredeljivalo po svom religijskom uverenju kao hrišćani, a ostale religije su jako, jako ovde malo prisutne i ovde zapravo postoji podele među hrišćanima. Onaj novi problem koji jeste u Evropi jeste smanjenje stepena religioznosti, a ona u našim glavama, recimo i to, važi kao najcivilizovaniji, najprogresivniji kontinent, najudobniji za život, najhumaniji kontinent koji je najdalje otišao u svakoj vrsti progresa i tehničkog i svakog drugog. Što, s čim se Kinezi ne slažu, oni smatraju da je tako od 15. veka Evropa vodeći kontinent, ali da do 15. veka i područja Kine i Dalekog istoka takođe predstavljaju područja visokog stepena progresa. Eto, to bi po meni možda bio neki jedan mali uvod, podsjetnica neke lične karte Evrope i njenog imena. Da. Profesore Jerotiću, ova tema, čini mi se, oduvek je vas intrigirala. Živeli ste jedno vreme u Evropi, tamo ste se profesionalno usavršavali, imali ste kontakte i sa intelektualcima i sa religioznim duhovnim svetom. Možete li, eto, pratiti savremene tendencije, dati neku ocenu oko budućnosti Evrope i uopšte uloge religije u njoj? Pa, nezahvalno je govoriti o budućnosti uopšte. Ne znamo za pojedinca šta mu sutra predstoji, a pogotovo ne o evropskim državama. Ali ljudi vole da govore o budućnosti misleći da su vizionari i da mogu nešto da sagledaju. Mladi govore o ovde i sada, jeli? Ja sam ukazivao nekoliko puta i pisao da nema ovde i sada bez juče i sutra. E pa, budućnost Evrope je neizvesna. Imamo, razume se, subjektivne predstave, najčešće, vrlo je teško govoriti o objektivnoj situaciji buduće Evrope. Sve civilizacije sveta traju pa ne traju. E sad, to sve ne mora biti kao kod nekih, taj broj raste i u Evropi naročito, a i kod nas, dakle, sumorne predstave da je Evropa, ajde da kažemo jedan lep izraz, meni se dopada to, da postaje umorna. Ima znakova umora, to mi se čini da sam primetio i dok sam tamo bio, a ipak je to bilo 4 do 5 godina neprekidnog života u većini, u velikim zemljama Evrope. Dakle, neizvesna je budućnost Evrope. Ne želimo da joj predskazujemo lošu budućnost, ali sami Evropljani, to dosta elitni, govore o toj istoj Evropi u kojoj su rođeni sa prilično pesimizma. E sad, ovo što je rekao profesor Simeunović, dopalo mi se, na istoku se sunce rađa, a na zapadu zalazi. Pa onda civilizacije su možda ipak krenule sa istoka, bliskog istoka, razume se, naročito. I pomenuli ste Kineze, koji su vrlo stari. Profesor Pušić, i kod vas je bio na emisiji, kaže blizu 9000 godina stara Kina. I to je uvek bilo nešto što je iz Kine izlazilo. Evropa je s te strane mlada, a opet je na zapadu. Onda, to naravno ne mora biti tako, da će opet neka budućnost, možda čak i skorašnija,
u toku 21. veka, da će neko novo sunce, a nije ni novo, jer se uvek na istoku rađa, poći od neke istočne zemlje. Pa tu je naravno Kina, Indija, jel? Muslimani su svuda. I na istoku i na zapadu, to je nešto isto znači, ali ostajemo ipak ovde negde u krugu hrišćanstva. Čuli smo i procenat koji je, najveći deo ljudi se tako izjašnjavaju. Ali izjašnjavanje pojedinaca, pa čak i većih grupa da su hrišćani, ne znači da su hrišćani. Profesore Simeunoviću, možete li vi napraviti neku analizu budućnosti našeg kontinenta, kako demografski, tako politički, ekonomski i naravno kroz ovu prizmu religije? Pa, ja ću se složiti sa dragim profesorom Jerotićem da je teško govoriti o budućnosti, pogotovo kada je reč o ljudima i ljudskom društvu, jer smo mi dinamična, nestalna bića. I pada mi na pamet ona Budina misao da ne treba misliti o prošlosti jer to izaziva tugu, ali ne treba misliti ni o budućnosti jer to uvek izaziva brigu. I treba misliti onome što je danas i to gledati da uradimo najkvalitetnije. Međutim, kako oni misle da smo mi na zapadu, mi smo i muslimani i hrišćani, svi smo mi za budiste na zapadu, mi prosto imamo tu potrebu da planiramo. Da nešto planiramo i da na osnovu toga i predviđamo, zato što planiramo, kako bismo lakše došli do našeg dobra. Čovek teži svome dobru, pa onda zato i planira to svoje dobro, ali pritom zaboravlja da je, ili ne zna da je u korenu reči planao, starogrčke reči planao, znači sebe zavaravati između ostalog, znači i sebe obmanjivati. I mi kad pogledamo šta smo sve planirali u našim životima, pa ovih dana, pa nismo sve baš pogodili, zato se slažem da je teško govoriti o budućnosti. Ali opet moramo, zato što smo tu gde jesmo, zato što smo takvi kakvi jesmo, moramo razmišljati o toj budućnosti. I ja mislim da treba razdvojiti budućnost Evrope od budućnosti religije i naročito od ovog privremenog stanja, opadanja religioznosti u Evropi, jer je ono uslovljeno jednom specifičnom ideologijom, načinom života. To je liberalizam koji je prosto nahrupio na evropsku pozornicu, doneo je mnoge dobre stvari, doneo je političke i pravne slobode i jednakosti među ljudima i mnogo toga, ali je postepeno omogućio favorizovanje nekog sistema vrednosti koji se danas izoštrio u formi globalizma, a to je u stvari sistem vrednosti u kome profit i materijalna dobra igraju glavnu ulogu. Ja mislim da to i brzina življenja koje nam nameće ta vrsta ideologije su razlozi da mi zapravo nemamo vremena za svoju religioznost, niti Evropa kao kontinent koji zapravo uz Ameriku najviše i forsira tu ideologiju i nameće je kao obrazac i drugima, je dovelo do toga da mi danas sve brže i brže živimo, jer treba što brže i brže okretati novac i brže i brže dolaziti do profita kako bi oni koji su najbogatiji, iako čine 0,01% čovečanstva, možda njih svega par desetina hiljada i koji drže sav novac ovoga sveta, kako bi se još više obogatili, jer čini mi se da i pored 2000 godina hrišćanstva, u svo dužno poštovanje ni hrišćanstvo, koja je jedna krajnje plemenita religija, nije uspela da poništi kod čoveka dve stvari. To su zavist i pohlepa. Naročito ta pohlepa negde kod čoveka stalno izbija u tom nepotrebnom imanju nečega s čim čovek ne zna šta će. Ali mi prosto imamo taj skupljački nagon. To se vidi po tim našim bogatašima koji već imaju za svoje čukun unuke, a i dalje zgrću taj novac. I ja bih volio da profesor Jerotić jednom razmišlja o tome, možda ovako javno, da li je ta vrsta zgrtačkog nagona prekomernog novca u ovom konkretnom slučaju, da li je to jedna vrsta neuroze ili je to neki urođeni nagon
koji je bolestan, jer veverica kad skupi previše lešnika, neće niko da se pari s njom, jer će dati potomstvo koje će da uništi sve ostale. U našem društvu bi to bio odličan miraz. Mi smo zarobljenici tih prebogatih ljudi, ne znam da li neurotičara ili po prirodi koju poseduju, ali oni su nama ubrzali živote. I u Evropi smo mi istovremeno i uživaoci i žrtve toga. Zašto? Zato što negde davno je neko izračunao da je bolje da mi za 10 godina kupimo 10 jeftini sakoa nego jedan skupi, jer se njima to više isplati. Onda mi živimo taj jedan tempo i ta vrsta življenja podrazumeva materijalnu nesolidnost proizvoda. Mi o materijalnoj solidnosti ne razmišljamo više, jer to traje vrlo kratko. Sako ili nešto smo kupili, znamo da će sledeće godine doći druga moda. Ali ono što je problem Evrope koji vodi ka možda tom umanjenju religijskih osjećanja ili bar manifestacija, profesor je lepo rekao, svi koji kažu su poreklom hrišćani ne znači da jesu, oni misle možda da jesu. Dakle, u materijalnim odnosima mi smo stvorili neku vrstu u Evropi raja na zemlji. Nama su ponuđene te ekranske kulture, mobilni telefoni, ponuđeni su nam razni uređaji kao što su kompjuteri, televizori, kojima se zarobljava naš duh i okamenjuje stanje našeg duha, tako da mi ne možemo i ne želimo previše da razmišljamo, umrtvujemo duh uz pomoć tih aparata. I ja mislim prosto da kad gledam ljude kako svi drže telefone u rukama, da je jedna vrsta kolektivne neuroze, opet se usuđujem da kažem nešto o čemu profesor može bolje da sudi, ali ono što je po meni sigurno je to je da su se iz tih materijalnih odnosa prenele relacije na duhovnu sferu. Dakle, kao što sada više nije neophodno u našim glavama da naša odeća bude tako solidna kao nekada, sada i odnosi, duhovni odnosi u toj sferi isto takođe ne moraju biti solidni. Mi zapravo u sve što ne ulažemo vreme, kao što se ne ulaže vreme danas u rezbariju, niti u neki kvalitetan materijal i svako, mi isto tako više nemamo puno uloženih časova u odnose među ljudima. Zbog toga nemamo ni ljubavi, u koja zahteva vreme, zahteva pažnju, nemamo dovoljno ni dakle, dobrih brakova, nemamo prijateljstva, jer to sve podrazumeva određen broj uloženog vremena i časova toga vremena, jer solidnost se bazira na tome. Ne možete biti prijatelj s nekim koga ste videli jednom, to je poznanstvo. Šta mi radimo? Mi pomeramo, po meni, pomeramo terminima, pokrivamo pojave, nazivamo poznanstva prijateljstvom, nazivamo zaljubljenost ljubavlju, nazivamo pohotu zaljubljenošću. U stvari, vršimo jedno pomeranje i prekrivamo, jer imamo potrebu za ljubavlju, imamo potrebu za prijateljstvo. Imamo te potrebe, ali ne možemo da ih ispunimo i onda zapravo sebe zavaravamo nečim što je marka. To je kao ova piva koja imamo, kao pijete Tuborg, pijete, ne znam, Heineken, a sve su to bačka piva iz bački pivara, ali vi imate tu etiketu koja vam dozvoljava to samozavaravanje. Imate banke, u celoj Srbiji ne postoji ni jedna strana banka, to su sve banke iza kojih piše AD, to su samo etikete kao na tom pivu. Suština je unutra potpuno domaća banka koja ne garantuje niti može, koja ne garantuje nikakva od tih banaka solventnost u smislu ako bi propala banka da to nadoknadi. Znači, mi imamo u stvari visok stepen iluzornosti u ovom sadašnjem trenutku. Čovjek naravno treba iluziju da bi ulepšao život, da bi lakše podnio ono što je teško, ali politika je to i naročito svet ekonomije je to iskoristilo se do maksimuma i pretvorili su nas u bića koje vode iluzorne živote u kojima ušuškani u materijalno dobra, mi zapravo nemamo naša duhovna dobra razvijena i tu ja vidim koren problema sa smanjenom religioznošću. Znači, s jedne strane imamo raj na zemlji u obliku materijalnih dobara, s druge strane imamo stvoreno uverenje da je to u redu. Ako mi nemamo ni ljubavi, ni prijatelja, pa što bismo onda bili i religiozni? Šta će nam to ako nemamo nekog ko nas voli ili
koga mi odista volimo. Ako nemamo dobar brak ili ako nemamo nešto treće što se zove, jel da, bilo kakva vrsta solidne duhovne veze. Prosto religija upala u tu vrstu mlina, neoliberalnog mlina koji prosto melje čoveka, iz koga pojedinac ne može da se izvuče. To je kao žrvanj u kome sve ide ka jednom cilju, a to je lično bogaćenje najbogatijih sa ciljem da se omogući ostalima preživljavanje kvalitetno, i to jako podsjeća na onu rimsku hleba i igara, dobit ćete tek toliko da možete kvalitetno manje više preživljavate, a igre su ove ekranske kulture umjesto nekadašnjih punih stadiona i borbi lavova, gladijatori i sl. Eto, to je moje neko viđenje nekog razloga opadanja religioznosti u Evropi. Naravno, to fluktuira od zemlje do zemlje i imamo vrlo različite procente te religioznosti. U Evropi imamo recimo zemlje poput Francuske i Britanije koje svojim progresom pravdaju to da je svega 30 do 40% stanovnika religiozno, ali zato tu je nemali procenat stanovnika koji misli, oni se ne izjašnjavaju kao hrišćani, međutim ako 30-40% stanovnika u tim zemljama smatra da postoji tvorac, da postoji tvorac, neko nadprirodno biće, ali se više ne izjašnjavaju kao hrišćani. Dakle, to je, mislim da je to jedna vrsta religioznosti koja, iako ne hrišćanska, je još uvek znak da nije religija otišla iz Evrope. Međutim, neke zemlje kao Češka, imate samo 5% religioznih. Pa da, i veoma interesantna, Island, on važi za sekularnu državu, samo 2% ide nedeljom u crkvu, ali 81% veruje u život posle smrti, 88% veruje u postojanje duše, a samo je 2% ateista. Doktore Jerotiću, da li Evropa danas treba Boga? Ili je Evropa napustila Boga, ili je možda Bog napustio Evropu? Pa, da li se sećamo još Tatjane Goričeve, koja je bila disident, najpre je živela svakojakim životom, uključujući bludnim, a onda je doživela jednu istinsku konverziju i zbog toga je bila izbačena iz Sovjetskog saveza i provela nekoliko godina u Evropi. Imamo i njene knjige. Pokojni otac Mitrofan iz Hilandara, trebalo je s njom da me upozna, nije do toga došlo, a nju pominjem zato što je u jednoj knjizi napisala i govorila: Evropa je besramno bogata, a kad je neko toliko bogat, ne treba mu Bog. To bi bio odgovor direktan na vaše pitanje. A ovo što me pitao profesor Simeunović, šta je urođeno, a šta je stečeno, je staro pitanje, vrlo teško da se odgovori. Iako sam neki hrišćanin, nekakav, sklon sam ipak da pre mislim da su to urođene pojave, te negativne. Imate Njegoša koji kaže: zloba i zavist adsko nasledije, što čoveka niže skota stavlja, a um ga opet s besmrtnima besmrtnosti vraća. Tako da je to, to je to prava stvar. Vidite, kaže adsko nasledije, pa to je onda od početka od početka je čovek prirodno i duhovno biće, to neprekidno ponavljamo, ne samo ja, i da je ta borba neprestana, to je opet Njegoševo, i traje i danas. Naravno, kod pojedinaca ta borba može biti uspešna. E sad, kad je reč o narodima, vrlo je komplikovano. Freud je vrlo oprezno prenosio psihopatologiju pojedinaca na narode, a ipak je prenosio, ali upozoravao da to nije isto,
Tako da kad govorimo o narodima, nije onda ni ta borba ista. Ne znam, u Evropi danas vlada više neka ravnodušnost prema religiji, što je govorio papa Benedikt XVI, diktatura relativizma, koja nije dobra. I sad, da li ta budućnost ide tim putem dalje, a onda zaista preti neki sumrak Evropi, ili će se možda pojaviti vremenom neka nova hrišćanska, e to je sad ono, imate doba Svetog Duha, je li? To je još iz 13. veka, Joakim od Fiore, veliki mističar hrišćanski, govori o tri doba. Doba Boga Oca, Boga Sina i Boga Svetog Duha. Tako da ima nada, tako da kažem, da nije sve izgubljeno. Naravno, hrišćanstvo za hrišćanina nikad nije izgubljeno. I tu počinje glavni odgovor na pitanje budućnosti Evrope. Budućnost Evrope je vezana za budućnost hrišćanstva. Ako je 2000 godina, dakle ne samo od 15. veka, ako je 2000 godina Evropa bila dobrim delom hrišćanska, i ako su najveći naučnici, filosofi, umetnici bili ipak religiozni ljudi, baš tako da kažem, da su išli u crkvu, da li nisu, pisao sam o razlikama pobožnog i religioznog, ali to su bili religiozni ljudi najčešće, nisu uvek dobro prolazili. Giordano Bruno je bio spaljen. Mnogi su naučnici izašli iz hrišćanstva, pa i katoličkih redova. Vredi pomenuti, ja ne znam koliko je zapostavljeno kod pravoslavnih obrađivanje pozitivno i negativno velikog broja rimokatoličkih redova. Pa to smo pričali sa Aleksandrom ovde, Sveti Benedikt iz 7. veka, Monte Cassino, Italija, jedan od najvećih, pravoslavlje ga priznaje, zove ga Benedikt, ali rekao je jednu duboku istinu koja traje, a to je ora et labora. Dakle, mesto svih teorija, a mnogo ih je bilo, o hrišćanstvu, pa onda svaka veroispovest svoje, kazivanje, i sad, ko bi tu se našao pametan da kaže šta bi bilo pozitivno u sve tri veroispovesti. A bio je jedan takav pametan i zvao se Sergej Bulgakov. Jedna od najboljih knjiga koje sam čitao u životu, to je Pravoslavlje Sergeja Bulgakova, koje je Novi Sad objavio pre mnogo godina. Ne zalaže se on za neki posebno ekumenizam, ali kaže sve tri veroispovesti imaju nešto istinsko. Rimokatolicizam, organizaciju. Pa ne može se bez organizacije ništa organizovati. To je naravno od Rimljana nasljeđeno. Protestanti imaju individualnu hrišćansku harizmu, a pravoslavni imaju toplinu, imaju ljubav, imaju srce. Jeli to nije dovoljno? Pa kad bi se to moglo negde približiti jedno drugom, dobili bi celovito hrišćanstvo, relativno celovito. Ovako je to podeljeno. I eto, završavam da budućnost Evrope dobrim delom zavisi od hrišćanstva. Hrišćanstvo ne može biti izgubljeno nikad. Znate da smo pomenuli više puta verovatno najvećeg istoričara Evrope pa i sveta, Arnolda Toynbija.
On je bio umereno religiozan, možda čak i agnostik više, ili nazvali su ga još indeterminističkim hrišćaninom, ali čujte njegove reči, pominjali smo ovde, to Gajšek zna više puta. On je 12 knjiga napisao na engleskom jeziku, Istorija sveta. Ja imam na nemačkom 4 knjige, nažalost na našem jeziku, jedan više nije živ profesor pravnog fakulteta izabrao je jednu knjigu koja nije bila nikako reprezentativna za takvog istoričara, a on je rekao od reči do reči: hrišćanstvo će živeti još hiljadama godina kad više ne bude ni reči o zapadnoevropskoj civilizaciji. Pa to da je rekao pravoslavan mističar ili veliki teolog, nekako bi prihvatili. Ne, to je rekao Englez, Arnold Toynbee, malo neobično, i ja bi se s time složio. Čovek je homo religiozus, a u toj religiji, pošto ipak pričamo o religijama, ne samo o hrišćanstvu, hrišćanstvo zauzima posebno mesto. Ona je, monoteističke religije su ipak malo mlađe od azijskih religija, ali traju te sve tri. Da li će budućnost biti na strani približavanja jedna drugoj i neka vrsta plodne sinteze, kao što je Bulgakov zamišljao, ili će se i dalje ovako ponašati jedna prema drugoj, kako se već stotinama godina ponašaju, uključujući verske ratove, koji su naravno najgori koji uopšte mogu postojati, građanski, verski, to ne znamo u budućnosti i možemo samo pretpostaviti, a kao hrišćani želimo da to pretpostavimo. Ako smo hrišćani, onda smo uvereni da će hrišćanstvo trajati do kraja sveta i veka. Konačno i Hristos to kaže. Ali, profesore Simeunović, evo malo prepomenuti Freud, da kažemo i to već poznato mesto, da je zapravo religija jedna iluzija i da kada čovek bude napredovao u naučnom mišljenju, u racionalnoj spoznaji, da će ta iluzija se izgubiti i ta potreba za religijom. Da li je uopšte moguće da, eto, jedan narod ili jedan kontinent ostane potpuno bez religije, bez Boga? Ja mislim da tu Freud možda nije bio u pravu, ne znam šta će reći profesor, ali mi se čini da Freud tu nije bio u pravu, jer niko ne može, pa ni Freud veliki i vrlo poštovan i s moje, sigurno sa vaše strane i mnogih drugih, nije mogao u svemu biti u pravu. Ja mislim da je to odraz racionalizma toga doba, jedne potrebe, to je početak jedne vrste scijentizma. Upravo u Evropi je to i krenulo, da ta oholost nauke u odnosu na to ubeđenje da se može uzdići čovek pomoću nauke iznad potrebe za religioznošću, mislim da je greška. Zato što, u stvari, ako je i jeste ovo tačno što je rekao Freud, da postoji ta vrsta iluzornosti religije, pa ja sam duboko ubeđen da mi ne možemo da živimo bez neke iluzije. Pa mi ne možemo, mi zapravo imamo potrebu za iluziju. Mi moramo ulepšati na život potpuno svesno, pa mi moramo misliti da nas neko voli. Pa mi moramo misliti da nekog volimo, možda to nije ljubav, ali mi moramo misliti da je to tako. Pa mi moramo misliti da smo uvaženi i poštovani. Ako nije tako, mi ćemo kao narcisoidno biti užasno patiti. Svi smo mi dovoljno, svi želimo neko poštovanje, bar oni naši najbliži. Zato mislim da ukidanje iluzornosti, a u okviru toga kako Freud zamišlja i religije, nije moguće kod čoveka kao bića. To je po meni nešto što naučnici su uobrazili u 19. i nastavili s tom uobrazivom u 20. veku. Kažem da je to jedna vrsta gordosti, jedna vrsta uzdizanja iznad čovekovih mogućnosti. Nismo mi to u stanju. Nismo mi u stanju da se kao bića
toliko uzdignemo. Mi možemo napredovati na planu duhovnosti, na planu znanja, to nam je dato, pa to i Aristotel kaže, da čovjek po svojoj prirodi teži ka znanju. Ali ne kaže da čovjek teži ka istini. Mi ka istini težimo i ka pravdi onda kad smo oštećeni. Jeste, samo onda težimo. Inače, kad, pa čovjek nikada nije kriv. Jel, čovjek teži ka pravdi onda kad misli da je, da mu je naneta nepravda. Ali čovjek uvek teži ka znanju. To znanje može biti površno, može biti... I to je ono što je naša sudbina, uvećavanje znanja, ali bez gubitka iluzornosti. Ono što bi nama trebalo nije komfor količine novca, nego komfor vremena. Ja mislim da čovečanstvo treba da teži, ako je reč o budućnosti Evrope, ta budućnost Evrope mora da bude takva da čovjek ima više vremena za sebe i da za svoju duhovnost. Onda će on moći da bira i da bude više religiozan. Potpuno sam uveren da je hrišćanstvo jedina prava religija Evrope. Bilo je tih religija i kod Germana i Kelta i kod Slovena pre hrišćanstva. Pa nismo mi odmah prihvatili baš hrišćanstvo. Konstantin Porfirogenit u svojim spisima kaže da smo dva puta pokrštavani i da smo prvi put pokršteni vrlo slabo, a drugi put u 9. veku i da je tek vek kasnije prvi hrišćanski vladar dao sinu ime Petar. Znate, mislim, mi danas, evo kad pogledamo naša imena, više od pola imena, ali bar pola su paganska. To je izraz toga da mi nismo toliko prihvatili hrišćanstvo. I vi čak i kod Nemanjića imate sve vreme, pa samo kod još Nemanje imate tri religije. Imate religiju koju on prihvatio, imate katoličanstvo koje je preneto osvajanjem Zete i imate naravno pagane, a onda se pojavljuju kao pojavljuju se bogumili i pošto se oni šire među bogatašima, feudalcima, i tu imam pitanje za profesora Jerutića, palo mi je na pamet, mislim da samo on može to da odgovori. Da li reč bogat ima veze sa Bogom? Da li pogledan od Boga? Bogati narodi, bogati ljudi? Pogledan od Boga ili blizak Bogu po moći? Tu sad je neka dilema u mojoj glavi. Da li je bogat čovjek koji je toliko moćan da, je, da se približio više Bogu od ostalih ili je pogledan od Boga pa je bogat? Malo prekrasno pričao. A to vam je lepo. Pa ja mislim da je čovjek od Boga bogat. On je Bogom bogat. A pošto to teško ide, jel da? Jer treba onda stići do te vrste bogatstva. Za neke to izgleda jednostavno i jeste jednostavno, možda za jednostavnije ljude. Ali bogat ne znači materijalno bogat, a to je bitno sada. Pa iz opačenja velikih mislilaca kroz istoriju bila su velika. Vrlo malo je šta ostalo istinoljubivo onako kako su nam prikazali veliki ljudi. Religiozni, nereligiozni, uzmimo religiozne. Čovjek je vrlo sklon da pojednostavljuje, a to je još i nije tako strašno, koliko je sklon da kvari ono što bi moglo biti istina, to su opet iluzije, razume se. Ali ovo što ste vi pitali, pa Freud je, svaki čovjek je verujući, nije to samo potreba za moći, kako da ne, seksualni nagon, agresivni nagon, ne, potrebna je vera u nešto. Pa Freud je verovo, on je verovo nauku i smatrao je zbilja da će nauka istisnuti do kraja iluziju vere. To naravno nije dobro i vi ste to tačno rekli, da je bila iluzija njegova sopstvena. Nauka napreduje, ali među naučnicima i danas manje nego nekada, to je bila ona anketa u Americi, sećate se, pre više godina, ta je anketa među Nobelovcima, 40%, ali egzaktna nauka,
među Nobelovcima nisu bili književnici, 40% naučnika Nobelovaca veruje, 40% ne veruje, a 20% su agnostici. Pa eto, to bi bila realna negde slika možda. E, dobro, to je bila američka, mi govorimo sad dobrim delom u Evropi. Vidite, i to je teško pitanje odnosa Evrope i Amerike i ranije, danas naročito, to bi bila nova tema, ali vi verovatno, Aleksandar, imate druga pitanja. Pa ne, planirali smo i odnos Amerike i drugih religija, uticaj drugih religija sada na hrišćansku Evropu, ali ovo ako mogu samo kratko da čujem od vas, ona teorija da kada čovek ne bude sa Bogom i ne ispuni tu unutrašnju prazninu Bogom, da će se tu naći razne zamene. Pa ne znam, od Emila Dirkema koji kaže da postoji građanska religioznost ili svetovnost gde se jedna društvena zajednica slavi kao Bog, do drugih oblika svetovnih religija gde u toj masovnoj kulturi se slave gotovo kao svetitelji, da li sportisti, da li muzičke zvezde ili neki drugi umetnici. Pa to je meni normalno, to se i dešava. Da, ali mi ne možemo crkvu hrišćansku proglasiti nepogrešivom. To su rimokatolici pronašli, da je rimokatolicizam i papa, ali to je dosta kasno bilo. Tek je u 19. veku proglašena dogma o bezgrešnosti pape. Ali početak je bio mnogo ranije, naravno, već kod Grgura Velikog, a onda Grgura VII, gde je već naglašavao da je rimokatolički papa nepogrešiv. Ali to nije govorio direktno i nije bila dogma. Uopšte, katolici su donosili dogme, tako reći, iz veka u vek, kako je popuštala vera. Papa Pije IX, pazite, tek u 19. veku donosi dogmu o bezgrešnom začeću Svete Deve Marije. A bezgrešno začeće Svete Deve Marije je počelo da se slavi u 8. veku. Dotle nije bilo slavljeno i nije ga bilo dovoljno ili uopšte naglašeno. Tako da ako se držimo slepo evanđelja, onda možemo mnoge stvari kritikovati koje su naknadno došle jer je tako bilo potrebno narodu prikazati hrišćanstvo. Međutim, u Jovanovom evanđelju, tako se i završava, Hristos je još mnogo šta učinio i rekao što ni u knjige ne bi stalo. E pa, zato postoje apokrifna evanđelja, zato postoje sve moguće varijante, uključujući sekte, naravno, u protestantizmu i denominacije i sekte, koje imaju tvrdo uverenje, a ne znam odakle im, da je to Hristos rekao što oni kažu. Nađe se u apokrifnim evanđeljima po nešto zanimljivo, ali apokrifna evanđelja su po sudu dobrih teologa hrišćanskih, među njima i pravoslavnih, pronašli da su to gnostički dodaci. Veliki broj apokrifnih evanđelja, Filipovo, Marijino, koje sam čitao, tri četvrtine su gotovo identične sa četiri evanđelja, a jedna četvrtina je drugčija, zanimljiva, ali gnostička. Čuvene Hristove reči, kad više ne bude ni muško ni žensko, prestaće smrt. Dogod bude
muško i žensko, trajalo, bit će smrti. Kad iščezne i muško i žensko, kako će da iščezne, više neće biti smrti. Recimo, to je jedna od zanimljivih. Imaju u apokrifima nešto što može da zavede. E to je onda opasno, jer je najveća jeres po nebome, samomišljenju, u toku 2000 godina hrišćanstva, gnosticizam. To su ljudi koji su smatrali da su došli do nekoga saznanja, dakle, ne govori se mnogo o srcu, ne govori se mnogo o ljubavi, nego se govori upravo racionalno, iznad racionalnog čak, ali da li je iracionalno pitanje, da je to nešto što stoji u nekim evanđeljima i da to apostoli nisu rekli, a neki oni su to znali. E pa eto, to je opet jedna od tih zamki koje doživljavamo 2000 godina kad je reč o hrišćanstvu. Naravno, judaizam ima svoju predstavu, istina, to je druga religija, ali mnogo sličnosti ipak ima sa hrišćanstvom, ipak. Islam takođe, mnogo sličnosti, pisao sam knjigu Hrišćanstvo i Islam, tako da sve tri monoteističke religije imaju nešto zajedničko, što je dobro, ali što nije dovoljno da ih približi jednom drugom. E pa evo, profesore Simeunoviću, da spojimo sada ove teme, dakle, odnos Amerike i Evrope, ali kroz prizmu islamizacije Evrope i jedne izjave profesora Josepha Naja sa Harvarda, koji je na pitanje da li Amerika zapravo režira ove migracije islamskog sveta u Evropu, otvoreno rekao da stoji ona iza toga. Pa, prva već velika razlika između Amerike i Evrope jeste da u Americi nemamo ovaj proces umanjenja religioznosti. To je, u Americi su ljudi religiozniji nego u Evropi. Doduše, taj procenat nije apsolutno religioznost, ali daleko su religiozniji. Jedan od razloga jeste neprekidno priticanje migranata iz Latinske Amerike koji su vrlo religiozni. Oni su katolici i oni prosto predstavljaju neku vrstu obnove religioznosti na američkom tlu. Oni nemaju ni dotok muslimana, jer islam jeste u ovom trenutku religija koja najbrže napreduje po broju vernika. U ovom trenutku hrišćanstvo je još uvek najmasovnije zastupljena religija. Svaki treći čovjek na svetu je hrišćanin, a svaki četvrti je musliman. Međutim, taj odnos će se jako brzo promeniti u korist islama zbog prirodnog priraštaja muslimanskih vernika. Međutim, taj priraštaj još uvek ne donosi kvalitet. Islam koji se širi, širi se i u Evropi i u Americi među siromašnim. On je religija siromašnih. U Africi se uglavnom širi, u Americi među crnim stanovništvom, u Evropi takođe bogate zemlje nisu niko. Ljudi prestaju da budu dobri hrišćani, ali ne postaju muslimani. Međutim, raste broj muslimana koji se ne integrišu, jer praktično Amerika nije imala manji problem, samo imala manje muslimana, ali Britanija i Francuska nikada nisu uspeli da integrišu svoje muslimane u svoj verski, da inkorporiraju to u hrišćanstvo. Naprosto muslimani koji dolaze ostaju uvek muslimani. Naš Jovan Cvijić je rekao da bar na Balkanu nije zabeleženo da je neki musliman prešao u hrišćanstvo. Pa primjeri poput Meše Selimovića ne govore o tome da je neko, Meša nikada nije napustio islam, on je jedino priznao svoje srpsko poreklo, to je jedino što je učinio, ali nikada nije rekao da nije musliman, i zahvaljujući muslimana napisao je tako divnu knjigu kao što je Derviš i smrt, jer to niko do muslimana ne bi to mogao tako sjajno da napiše sa takvim refleksijama. Znači, Amerika jeste na neki način u ovom trenutku upotrebila Evropu kad reče o migracijama. Josef Nye je to direktno napisao Evropskoj zajednici
i rekao je da Sjedinjene Države trebaju Evropu kao jedinog pravog velikog partnera na ekonomskom i vojnom planu. Na ekonomskom planu Evropa je još u krizi i mi trebamo jakog partnera, zato vam šaljemo najjeftiniju radnu snagu na noge. Što se tiče vojske, Evropa munjevito stari, uskoro će svaki treći stanovnik Evrope biti stariji od 65 godina, to nije dobro za vojni savez i mi zato vam šaljemo buduće plaćene mlade vojnike, što Britanija odavno rade, pa i kolonijalne zemlje su to radile, tako da je to u stvari tendencija Amerike. Ali taj porast muslimana je ovde uslovljen i spontanim migracijama, jer veliki priraštaj stanovništva u Africi koji postoji onda od Portugala pa do Rusije, Evropa je spojena sa dva najplodnija područja kada je reč o porastu ljudske rase, a to je Afrika i Bliski istok. I mi tu imamo nešto mora, rekao bih, Sredozemlje jeste more, ali nije okean. Tako da do Amerike muslimani ne stižu, ali stižu do Evrope, njihov broj raste, imaju velik prirodni priraštaj. Ja mislim da tu neće doći do jedne mehaničke zamene religije religijom. Naprosto broj muslimana koji raste će biti broj muslimana, oni se neće integrisati, a to što opada broj hrišćana, pa ti neverujući hrišćani neće tako lako, neće uopšte postajati muslimani po meni. Jednostavno će izumirati taj procenat i u stvari zastrašujući upravo zbog toga što Evropa ima nulti priraštaj kada je reč o autohtonom stanovništvu, što je jako upozoravajuće. Mi smo samo deo te priče. I trud nekih zemalja, evo recimo Skandinavija više ne plaća ništa. Znate, mislim, Skandinavija više jednostavno što god da platite, vi plaćate arapskim doseljenicima drugo, treće, četvrto, peto dete. To u stvari samo njih još više podstiče. Zbog toga mislim da Evropa ne može propasti. Doći će samo do mešanja religija, bit će prisutniji islam. Teško je predvideti, ali pošto je lako predvideti dolazak, pošto Evropa nema vojsku, ona nema granice koje čuva bilo kakva vojska, jer ona nema svoju vojsku, ona je u stvari i dalje ostala usavršena ekonomska zajednica odakle i krenula. U njoj će se sačuvati hrišćanstvo i kod neverujući na razne načine. Evo, pogledajte grb Evrope sa 12 zvezdica. Danas teško da bi ikoga mogli da nađete u ovoj zemlji, ali u Evropi sam ja volio to da pitam u Briselu da li znaju šta znači tih 12 zvezdica, jer sam do toga slučajno došao. A tih 12 zvezdica je u stvari deo hrišćanske tradicije Evrope, jer to je u Jovanovom otkrovenju, autor toga simbola je pronašao inspiraciju u Jovanovom otkrovenju u 12. glavi, gde on kaže da je 12 zvezdica oko glave Majke Božje. Sad, u toj neverujućoj Evropi mi imamo jedan jako izražen simbol u njenoj zastavi. Tako da će ta tradicija Evrope, drugo broj 12 uopšte u hrišćanskoj tradiciji, 12 apostola, pa onda u toj evropskoj 12 časova, imamo 12 meseci, je li tako? Pa mnogo toga je što je još 12, 12, 12, ali to je jedan od tih sakralnih brojeva. Evropa to neguje. Evropa će negovati hrišćansku tradiciju onako kako mi to ovde sad nekako u Srbiji već isto radimo. Mi smo u stvari poreklom hrišćani. Tu bi se složio s profesorom da mnogi koji misle da su hrišćani verovatno nisu i verovatno će doći od toga da jedan broj tih hrišćanskih tradicija zaživi, postane nešto što je deo opšteg življenja, a taj broj čisto verujućih u Evropi biće verovatno na strani muslimana, zato što su oni bolji verujući, jer njihov je raj još uvek, što vidimo i po samoubicama, bombašima, nažalost, oni još uvek teže raju na nebu, dok smo mi taj raj, mi toliko volimo život i zato što smo već našli taj raj u tom ušuškanom materijalnom. I tu ću reći da je profesor oko ovog pojednostavljenja u pravu, zato što evo, kad smo pričali o Bogu i bogatim, naravno da se nekad uvek mislilo o duhovnom bogatstvu, ali danas je to pojednostavljeno. Danas kad se kaže da je neko bogat, niko više ne misli da je on duhovno bogat. Svi uvek misle da je neko koji je materijalno bogat. I to potvrđuje onu pretpostavku sa početka razgovora, da smo mi u stvari u jednom svetu materijalnih vrednosti
isključivo i da tako na neki način i uređujemo naš svet, a zbog toga i imamo tu duhovnu prazninu, stradamo, tako da eto, čovek je i duhovno i materijalno biće, treba nama i materijalna, treba nam raznih materijalnih blagostanja, ali to ništa ne vredi ako nemamo duhovnih, ako taj spoj ne postoji. I mislim da će rešenje jednog dana biti u toj vrsti blagostanja koju će doneti višak vremena u kome ćemo se vratiti našoj duhovnosti i moći da se na neki način oplemenimo. Da, govorimo o višku vremena, mi ga u emisiji imamo veoma malo, zapravo ono je isteklo. Stigli smo do samog kraja emisije, hvala na gostovanju. Evo, čuli smo na neki način optimističan zaključak profesora Simeunovića, ako možemo i od vas, doktore Jerotiću. Pa jedinim načinom da to potvrdim jesu Hristove reči da ni vrata pakla neće moju crkvu razoriti, ali uvek pominjem iznova i njegove reči opet, ne boj se malo stado. Bilo već reči ovde o kvalitetu i kvantitetu, naravno islam ima svoju filozofiju, razume se, i svoju slavnu prošlost, uključujući mističare, ali to je uvek malo. U hrišćanstvu takođe. Dakle, imamo egzoterno i ezoterno u svakoj religiji, ne zaboravimo to. Hrišćanstvo nikad iščeznuti neće, da ne pominjem opet Toimbija, dovoljno da kao pravoslavni to verujemo, ali to će biti malo stado, kao što je na početku bilo. Kvalitet je ono što nas čini duhovnim, a na kvalitetu treba raditi. Hvala još jednom na učešću u emisiji. Hvala. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju Agape, tema je bila budućnost Evrope i religije u njoj, a gosti su bili profesor Dragan Simeunović i akademik Vladeta Jerotić. Hvala što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.